se bavimo i ratarskom i stočarskom proizvodnjom. Prvenstveno stočarskom, imamo 200 ovaca u organskoj proizvodnji. Bavimo se ratarstvom, znači najviše u ratarstvu. U ratarstvu to je proizvodnja za ishranu naših životinja. Mleko sa moje farme dajemo mleko u mlekarskoj školi, predajemo duži niz godina. Ja sam prvi počeo da predajem organsko mleko u mlekarskoj školi. Imamo izuzetno dobru saradnju sa mlekarskom školom što se tiče plaćanja i kvaliteta. Znači, zadovoljni smo i mi i oni za sada. Na mene je najviše uticale su moje ćerke. Znači, one su me uvele, tako reći, ubedile da uđemo u organsku proizvodnju. Samo mada organska proizvodnja je za proizvodnju mnogo teška. Znači, tu postoji mnogo odricanja, znači, od načina čuvanja ovaca, od načina pripreme hrane. Mnogo odricanja, više posla. I to je mnogo teže da se radi nego u običnom proizvodnju.